Ćao svima, moje ime je Vladimir. Ja vam se obraćam ovako iz razloga što je uveden policijski čas ovoga vikenda u Beogradu i nismo u mogućnosti da organizujemo naše obuke koje su inače vikendom, to jest nedeljom. Nažalost. E sad, ja sam došao na ideju da svima vama koji želite završiti obuku kod mene, bila ona za baznu geotehniku ili bila za usavršavanje, to možete učiniti online. S tim što ćemo imati samo mjesto za dva polaznika i radit ćemo dva dana po 3 sata, subotu 3 sata i nedjelju 3 sata. Naravno, cena će biti nešto niža nego da je individualna obuka zbog situacije koja jeste, da ću spustiti cenu, tako da ona neće biti, kada joj pričamo o baznoj gel obuci, cena neće biti 350 eura, nego će biti 250 eura i kada je u pitanju savršavanje, cenu ćemo spustiti na 220 eura kada je u pitanju online obuka. Ukoliko želite završiti obuku sada za vikend, želite nas kontaktirati za više informacije, to možete učiniti na naš broj telefona 061-23-26-257 ili nas možete kontaktirati isto tako na Instagramu ili Facebook stranici. Naravno, sve devojke koje pohađaju moje online obuke imat će mogućnost da rade isključivo sa mnom, ajde da kažem preko kamere 1 na 1. Apsolutno dobijate, znači, skriptu, dobijate diplomu, kao da ste bili na obuci, radimo sve, samo što je preko kamere nije uživo i ja sam nakon obuke, a naravno opet tu, da prolazim kroz vaše radove. Ono što je meni važno je da imate sav potreban materijal da bismo mogli da radimo online obuku. Ukoliko vas zanima šta je to tačno vama potrebno, a želite završiti obuku, budite slobodni da me kontaktirate.